Radionica pod sloganom Blokiraj mržnju, podeli ljubav održana je za učenika osnovne škole 8. septembar. Ima za cilj da približi značaj razumevanja negativnih efekata govora mržnje i borbe protiv govora mržnje. Kroz projekat učimo da je delovanje za ljudska prava, prihvatanje razlika kao naših sličnosti, put do tolerantnije i srećnije društva. Kroz brojne aktivnosti radili smo na podizanju svesti o demokratskoj kulturi svih aktera u školi, na razvijanju kompetencija iz oblasti demokratske kulture. Uočili smo značaj međusobnog poštovanja, prihvatanja različitosti, uvažavanja dostojanstva ličnosti, saradnje i odgovornosti. Brojnim aktivnostima kroz projekat osnažujemo i podržavamo decu u bezbednom i zdravom odrastanju. Direktorka škole navodi da ova kampanja ima za cilj da unapredi kvalitet nastavnog procesa i da unapredi saradnju i jednakost među svim akterima škole. Evropa, to ste vi. Dakle, Evropa, to ste vi, to nisam ja. I zapravo sve što radite ovde u Pirotu, u Srbiji, radite zajedno, radite sa prijateljima u školi, radite van škole za svoju zemlju. Dakle, Evropa ste vi. Ova radionica je ujedno deo zajedničke kampanje Evropske unije i Saveta Evrope za Srbiju, u okviru koga su predviđene brojne edukativne i umetničke radionice za decu. Sjajno je promovisati Dečju nedelju na ovakav način kroz demokratske vrednosti koje vi prikazujete kroz vaše radove, kroz načine komunikacije i naravno koje ćete prikazati i kroz poznavanje nekih vrednosti demokratije u kvizu koji sledi, u kome nema pobednika. Vi ćete svi biti pobednici. Zašto? Zato što treba da budete bolji od samih sebe. Jer svakog dana svi moramo da rastemo, da se razvijamo. Ja vam čestitam na tome što ste posvećeni učenju, ali ne samo učenju. Posvećeni ste druženju, posvećeni ste jednim drugima i to se vidi kroz sve ovo što smo mi do sada imali prilike da vidimo. Vidjet ćemo i kroz kviz, čućemo od vas. Kampanja se sprovodi u okviru projekta Promovisanje različitosti i ravnopravnosti u Srbiji i kvalitetno obrazovanje za sve. U ove aktivnosti su uključene javne ličnosti, institucije i aktivisti koji će kroz lična iskustva promovisati različitost i ravnopravnost u Srbiji i regionu.